Šta mislite o obaranje ruku, izvinjam se. Pa ble. Znači ja dok sam bio ono ateista, ja sam obarao ruke. Nije niko mogao da mi obori ruku. Bio sam jak, baš sam bio jak. To je blejanje. Pa sam gledao onaj film Over the Top sa Stalloneom, ono obaranje ruku, na vrhu. Tako se zove film. Ljudi treba se takmiče u pametnim stvari. Ko će bude požrtvovniji, ko će bude moralniji. Ko može više da doprinese stvaranju dobrih ljudi. A ovo, ko može bolje da mrda ušima, ko može bolje da probaci loptu kroz obruč, ko može reketom da prebaci lopticu preko mrežice. I, razumeš? Pljuvanje u dalj sa preponama i te gluposti, razumeš? Obaranje ruku.